Gde ćeš za novu godinu? Na kući. Što? Pa zato što nigde ne mogu da idem. A neko društvo ili? Pa sa društvom, da. A epidemija? Pa bit će nas malo, bit će nas petero. Neću nigde. Zbog? Što bi se ne ide nigde. Aha. Ne znam stvarno, nemam ideju još uvek. A jel planiraš negde ili idu? Pa neka kućna varijanta, da. A epidemija? Pa zavisi ako je kratak krug, sve je okej. Kući. Zbog? Pa zbog situacije, zbog svega. Jel se plašiš ili prosto nemaš kuda? I ne, pa više faktora i nemam kuda i mislim da je odgovorno da se sedi kući. Kod kuće. Zbog? Pa zbog korone. Sa društvom ili ne? Ne, sami. Kod kuće, sa malom decom, s porodicom i to. A da nije korona, jel bi se možda imali drugačiji plan? Pa zbog dece iskreno ne verujem. Gde ćeš za novu godinu? Nigde. Zbog? Bukvalno nismo još. Da ne želimo ove. A, hoćete da razmišljate, korona i to? Pa sigurno ćemo negdje... A da, u ambulantu! Da, možda. Sigurno ćemo negdje. Na testiranje, jel? Na testiranje. Srećno ovo godine. Hvala, također.